čestitam, kao što je rekao ženu na određenoj dozi hrabrosti da krenete u sopstveni biznis i na samu inicijativu koju ste preduzeli. Činjenica je da sa lokalnom samoupravom sarađujemo dugi niz godina i zaista je zadovoljstvo razvijati saradnju na takav način, što kroz finansiranje programa i mera, što kroz zaključivanje sporazuma i o tehničkoj saradnji i o sufinansiranju. Već su pomenute cifre sa kojima učestvuje i lokalna samouprava, sa kojima učestvuje i Republika, međutim, jako je bitno nešto što stoji iza tog finansijskog posticaja, a to je jedno međusobno uvažavanje i poštovanje i nastojanje da naša saradnja bude što bolja, a sve u korist i vas, vaših porodica i naših građana. Svi programi koji su realizovani su pokrili gotovo sve grupe stanovništva, tako da imamo tu i lica koje ulaze u programe što stručne prakse, što javnih radova, samozapošljavanja ili novog zapošljavanja, a svakako i obuka. Obuhvataju lica i mlade do 30 godina starosti, starije od 50, korisnike novčane socijalne pomoći, tehnološki višak, bukvalno sve kategorije, a svakako i primećujemo razliku u kvalifikacionoj strukturi, što znači da imamo programe za lica sa osnovnom školom, kao i za lica koja nemaju završenu osnovnu školu i naravno za naše građane sa visokim nivom kvalifikacije. Što se tiče programa samozapošljavanja, on se zaista realizuje dugi niz godina, jeste da imamo saradnju nekog 2015. Međutim, ja koliko se sećam, taj program živi 25, pa skoro i 30 godina. Početci su bili zaista zanimljivi, vremenom se sve to nekako modifikovalo, prilagođavalo i mislim da je ovo jedan zaista dobar program i posticaj vama da ostvarite svoje poslovne ideje. Svi smo se nekako sretali prethodnih meseci pa i godina, vaša ideja je sazrevala kroz vreme, imali ste neke neuspešne pokušaje, ali mislim da je ovo sada pravi trenutak da krenete kao pravi preduzetnici i ja se nadam da ćemo u budući sarađivati, ali sada da se pojavite pred nacionalnom službom kao poslodavci, kao oni koji će upošljavati novu radnu snagu i koristiti neke druge programe. Sigurna sam da i vi znate mnoge preduzetnike koji su krenuli sa sredstvima, a sada su zaista uspešni privrednici i imaju po desetak i više zaposlenih. Iskrene čestitke i puno uspeha u daljem radu.